Dobrodošli u moj novi video. U ovom brzom receptu spremamo jedan stari vinski gulaš. Sprema se malo drugačije nego klasičan gulaš, što ćete u ostalom i da vidite u video. Narežete crni lukac, videli ste, ne mnogo sitno, onako na kockice, zatim se nareže šargarepa, najbolje na pola pa na dužinske polovinke, što bi se reklo na četvrtinke. Kad to lepo sve narežete, sirinite u činiju i tu činiju mu date belo vince, promešate, sjedinite sa meso i nalijete onako s vodom malko da ogrezne i kubate dok vino ne ispari, dok seće na kiselina u smesu i dok meso ne bude gotovo. Naravno, kad nasipate vodu, malo ga se vegecu začinite i kad počne da vrije, mešajte onako, ne jako i brzo, ali konstantno dok se bude kuvalo. Tek pred kraj kuvanje, kad vino ispari, kad na ukusom onako bude lepo, prijatno za nepce, dodate krompir koji ste prethodno obarili, ujednačite, umešate u smesu i dodate malko mlevenu papriku. Promešate i to je to. Turite u tanjir, spremite neko ladno belo vince, ide uz ovo, ja volim suvinjon, salatica, bate i samo salata, vince, pa uzmete gulaš, lele što je ubav, ljudi, što je dobar. Uf, nešto sam ga jako volao, stvarno je mnogo dobar. A vama hvala što ste gledali ovaj video, pa se družimo i dalje uz neke nove videe. Prijatno.